Bok ljudi, bok narod, dobrodošli u novu epizodu na mapi Getufna. Ljudi, danas snimamo drugu epizodu mape Getufna, pa tako da krenemo. Nemamo, znači, na onoj farmi su sve pokidano, crijepovi raspadaju se, ne znamo šta da radimo, ali ja znam šta ćemo, imamo onu jednu njivu da odradimo, samo trebamo posuditi kombajn od nekog. Ja sam mislio posuditi kombajn od Bagija, e sad ćemo otići kod Bagija da vidimo je li posudi, a šta ako nema Bagija kuć, kak ćemo onda? A dogovorio sam s ovim čovjekom, nemam pojma šta ćemo, znam šta ćemo. Pretplatite se svi na kanal, lajkujte ovu epizodu, tako da ova epizoda, ljudi moji, dođe do 1700 lajkova, 1700, ne znam odakle mi to sada, ali evo, 1700 lajkova, nije ni 1500, ni 2000, nego 1726 lajkova, znači 1726 lajkova i nastavljamo treću epizodu već sutra. Ljudi, prošlo je epizodu ste izgrmili skroz na max, skroz naskroz. Ljudi, ako hoćete posjetite moj Instagram, progi donja crtica Dario Keller, kogod zaprati moj Instagram, kao što već znate, hashtag ono naše, ja njega zapratim, jel tako? Tako ili nikako? Ljudi, ajde da se bacimo u epizodu, moramo otići sa golfom jedinicom, idemo do farme kod Bagija da vidimo hoće nam posuditi kombajn, on ima bizon ako se ne varam, ajde. Let's go. Evo nas ljudi na našoj farmi, pogledajte ovo, u Rickverc hodam ovako. Pogledajte ljudi, znači ovo je naša farma. Sve je u korovu, kao što sam rekao, moramo kositi travu, moramo posjeći ovo drvo. Ovo drvo tu moramo posjeći, u što auti prolaze. Auto, šta prolaziš? What the fuck? Moramo izgraditi novu ogradu, ima tu dosta posla. Ali ljudi, ono što imamo mi je samo ovaj golf. Ja spavam tu u ovome unutra, ovako tu spavam. Na ovoj travi da me niko ne vidi, tu čušnem i ovak spavam. Šalim se, ne spavam tu, spavam u onom čošku. Ljudi, idemo sada ući u ovaj auto da ne dobije kiflu na noge. Idemo na jednu farmu, to jest idemo kod Bagija na farmu. Idemo vidjeti da će nam Bagi posuditi. Svi znate ko je Bagi, on je moj brat, ako ne znate napišite na YouTube Bagi. I on isto snima za YouTube, tako da što se tiče toga, nema više kifle. Šta? Kifla kroz noge. Čekaj, šta ćemo mi sada, gdje je ta farma, ja sam zaboravio gdje Bagi živi. 6800 imamo eura kao što vidite, čekaj, ja sam trebao tu na prtenik skrenuti, daj brzo dok ne dođe neki auto, ali ako dođe auto ima da nas udari, čovječe, ima da nas nema, eno ga ide auto. Evo čovječe, brzo, dobro, evo ga, prošao je. Super, idemo tu kod Bagija na farmu, pogledaj ovaj put, kak je čovječe, ovo je toliko mali auto da stane na ovaj jedan put. E vidite ovu njivu lijevo, e to moramo riješiti, tu njivu riješimo i otplatili smo Bagijev dug, ne moramo ljudi vraćati Bagiju dug, tako da se zna to, odmah da i Bagi zna, mi ćemo sad Bagiju riješiti njivu da ne moramo vratiti dug. I onako nemamo pametnija posla, a tražimo mi novce odmah od njega, da posudimo još malo. E sjećate prošlu epizodu kad smo posudili novce od njega, evo znači ljudi, to je taj kombajn, ajno header je tamo, sad ćemo parkirati auto tu u Rickverc ovako. Evo ovako, nećemo puno. Dobro je tak, da ne udari iza u zid. Super, savršeno. Ljudi, odite dolje u deskripciju, uđite svi na Discord. Juče ste ušli 50 vas na Discord. What the fuck, skočio je kombajni, svi li ovo? Ne znam šta se dešava, ovi bagivi kombajni, nešto čudni. Jučer ste ušli vas 50 na Discord, svaka čast. Idemo ljudi još danas 50 i to je to. Dolje imate link Discorda u deskripciji ovoga videa. Svaka čast ljudi. Brzo dolazimo do pola tisuće, to jest do 500 ljudi na Discordu, svaka čast ljudi, brzinom munje se penjete, penjete se na lotre, kakve lotre sad, kakve to veze ima sa Discordom, što ovo skliže se tako, what the fuck. Inače ljudi, ne igram s volanom, a što se toga tiče koristim ovaj mod za volan, malo je čudno pa tako da, ako negdje tu i tamo zapne, onda kifla sa sirom. Znači krećemo sad ovu njivu, krećemo ovu njivu da rješavamo. Moramo prvo kombajn, moramo ovo, čekaj, a ne treba otvoriti ovo, iza već otvoreno. Ok, izvući ćemo jednu liniju ovako, a ne moramo, možemo odmah rješavati ravno. Sad ćemo mi ovako ljudi iznutra, pogledajte ovo da bude što realnije, pošto ipak vozimo ovdje na ovoj farmi, čekaj sad da ja vidim samo ove tipke. Super, možemo sad krenuti ovako, da ja malo popijem vode, da mi grlo ne bude suvo, a mi je tako krenuo. Dobre. Sada. Da vidimo kako to rješava. Čekaj da vidimo kako će to sad. Hoće ostavljati ovo za. Hoće, dobre. Ostavljat će ovo za. Kako tako na. 3 nasad ide. Jel valja ovaj? Nešto 3 nasad ide, ne kontam.
Da moram ja polako ubrzavati, znaš, imam ovaj mod za volan. Možda se treba iskočiti taj mod za volan, ajde pravamo polako ubrzavati. Nešto mi je to sumljivo, ljudi moji. Da vidimo, 3, 5 nasad. Neće više od 3 nasad. What the fuck, ne kontam. Evo ga, 4. Joj, bagi, pokvaren ti neš kombajn. Dao nam da radimo tu pokvaren kombajn, ne znam što da radim sad. Čekaj da pravamo mi popraviti tu neš kod kombajna ovako, šta bi moglo otići. Ljudi, šta vi mislite, možda je guma prazna. Mislim da je guma prazna. Vidite ova tu, ma 100% je prazna guma, pogledajte ovo, joj čovječe. Ljudi moji, ja mislim da sam popravio situaciju, ajde se vratimo u kombajn da vidimo sada. Hoće li sad valjati, koliko sad ide, evo ga 10 nasad, sad valja. Super ljudi, evo ga 10 nasad ide kombajn, pogledajte ovo. Inače, ja sam žensko, ja sam uvijek žensko u igricama, ne znam zašto, ali eto. Šta mora biti svako muško, ne mora. What the fuck, drugi ne zna šta priča. Pogledajte ovo kad dodaje gas vamo, stišće. To je kočnicu, gas, ne kontam. Dobro, ne kontam, ali dobre. Skontat ćemo. Pišite svi dolje u komentar, hashtag ne kontam, ali u redu je. Kao, hashtag ne kontam, ali dobre. Ljudi, što se tiče ovoga subscribe-a, stisnite to subscribe, dugme onda kifla, što se ja rekao, sad niko ne zna. Šta sam ja htio reći, moramo ovo riješiti, sam da vidimo da auto, da nas auto ne udari. A joj, tu sam stalno prolazi auti, kako ćemo mi tu proći? Sad je dobro pitanje. Ajde, čekaj, s ove strane da vidimo. Ajmo brže, brže! Čovječe, ima da se sudarim tu negdje. Ima da poginem, evo ide jedan auto, znao sam. Moramo se okrenuti na cesti. Čovječe, ima da nas pokupi auto brzo. Jel s one strane ide? Dobre, ne ide ni jedan auto. Ajde vidimo. Dobre. Ljudi, spasili smo se. Spasio sam te mišu mali, čovječe, šta se ja sad rekao. Dobre, spasili smo kombajn. Kao spasili smo kombajn, igramo PUBG pa smo ga revivali. E ljudi, ili igra neko PUBG od vas? Ako igra, dodajte me. Moj nick u PUBG Lite-u je pro game record, isto ko vamo na ovome, kak zove, u PUBG Lite-u. Vidi kupusa tamo, vidi bugi što ima kupusa. I paradajza, what the fuck. Ne moš vjerovat. Šta se ja htio reći? E da, moj nick u PUBG Lite-u je isti ko YouTube ime. Pro game record, isti veliki malo slovo, tak isto to sve kopirajte. Šta se ja htio reći? Ja mislim da ćemo mi dobiti, a šta ćemo sa slamom? Da pitamo Bagija, hoćemo slamu da mi uzmemo, a? Uzmemo slamu i odvezemo kod nas na farmu. Kako ćemo uzeti slamu kad nemamo ni prikolicu, ja zaboravio. Mi nemamo ni prikolicu, a slamu da odnosimo. Ne znam, morat ćemo nešto skontati, ljudi moji. Pogledajte malo kako izgleda ovaj kombajn izvana. Da vidimo kako izgleda izvana ovaj kombajn. To je inače od Bagija kombajn. Pa ne znam, meni je dobar kombajn ovako, mogli bi kupiti do njega. Ljudi, šta kažete da mi kupimo malo strojeve, da imamo mi strojeva na našoj farmi? Aj pišite mi dolje u komentar, ima jedan odličan IMT za 2000 eura, imamo 6181 eur. 2000 eura ima IMT 533, ako želite kupit ćemo ga, napišite mi samo dolje u komentar. Evo sad ćemo otići provjeriti taj IMT kako izgleda i sve, samo da riješimo ovu njivu, ja mislim da IMT 533, nemam pojma. E sad opet dolazimo ovamo do ceste, opa, sad sam digao ovamo ovo. Sad dolazimo ovamo do ceste, sad ćemo ovako opet iznutra. Iznutra ovak je zanimljivije, nema boljeg iznutra ovak kad igraš, ne moš vjerovat. Ali dobre, ljudi koji vi volane koristite, aj pišite mi dolje komentar koji volan koristite, da znam ja. Da znam koji da nabavim, tako da vidimo sad auti dok prolaze. Bagi koristi G29, taj mi je dobar volan, ali ne bi volio imat taj volan, preskup je. Mislim ono, dobar je volan, da ne lažem, jel? Da ne lažem, what the fuck. Predobar je volan, ali preskup je volan, tako da znate. Ne bi nikad dao toliko novaca za volan. Ali ono, žurio sam, znate, hashtag ono naše, ne znate, dobro onda. Ono kad dobiješ kiflu sa burek i pekmezom. Ljudi, burek u pekmez, svi komentar, šta si ja sad rekao? Idem ja završiti ovu njivu, pa ćemo onda otići provjeriti taj IMT 533 ili 539, ne znam šta mi je čovjek rekao. A vidjeli ste u prošloj epizodi taj IMT da kupimo, sad ne znam, razmišljam još uvijek. A dobro, vidit ćete kako IMT taj izgleda, pa ćete mi vi meni napisati u komentar da li da kupim ili da ne, ne znam, da me ne zezne čovjek. Ono, kupim IMT, odvezem ga kuće, ono, idući dan neće paliti, gotovo. Nema šta, puko remen, čovječe, puko remen i ošla noga na traktoru. Da, kao noga na traktor ošla, what the fuck, nema smisla. Ljudi, idem ja završiti ovaj red još,
Pa onda se nađemo tamo kod, na farmi kod Bagija da mu javi. Evo ga ljudi, završavamo sad ovu njivu. Sad ćemo otići kod Bagija. Mora se napraviti krug tamo. Nešto mi nije tijelo učiti s ove strane, ali dobro. Idemo sad kod Bagija na farmu. Idemo kod Bagija na farmu. Ostavit ćemo mu ovaj kombajn. Ima 94%. U kombajnu 3359 usjeva. Ostavit ćemo taj kombajn i onda ćemo otići na... Otići ćemo sa našim golfom. Golf Cats, to ti je taj kombajn. Sad ne znam gdje je rekao da mu ostavim ja header tamo gdje je i bio. A šta nas bo briga, parkirat ćemo mi njemu tu u garažu, ovako taj kombajn. Pa nek on gleda, nek on gleda. Da provamo ovak iznutra, ili ima retrovizor, nema. Ima retrovizor, evo tu. Nemo kako retrovizor, valja ili ne valja. Ovako malo. Super. Dobro, valja retrovizor, evo ga. Malo je prljav kombajn, da šta drajim, radilo se, znate ljudi, radilo se. Idemo sada do... farme, ove druge, tamo nas čeka IMT 533. Ne znam je li čovjek tamo, da vidimo, da ga pogledamo. Ako nije čovjek tamo, na brzini ćemo pogledati samo taj traktor, da li da ga kupimo, to jest da vi vidite da li da ga kupimo ili da ne. Znači ljudi, ovo možete slobodno opustiti se, uzmete kokice, uživate i pišite mi u komentare šta da kupim sve novo i tako to neke stvari. Samo da prođu ova dva auta, čovječ, jesu spori. Jesu spori čovječ, ovaj moj golf brži od njih. Ajmo, čobani. Šalim se, nije moj brži golf od njih, ali dobro, nema veze. Mi ćemo spraviti kao da je brži. Ide 100 nasad, kao 600 nasad. Ali dobro, nema veze. Šta sam htio reći, gdje je taj... taj golf je tu. Ne golf, nego IMT, ja mislim da je tu iza. Eno ga IMT. Sad ćemo mi tu parkirati u dvorište. Samo, jel žmigavac da izbacim? Vidio ovo žmigavac blica čak. Žmigio traktor. Žmigio, what the fuck, kakva je to riječ. Sad ćemo i tu idemo lijevo. Gdje da parkiram ja sad? Ćemo ovako tu gurat se nekako između, super, evo ga, ćemo ga tu ugasiti. Nemoj da pobjegneš, jesi čuo golf? Dobre, da ga neko ukrade. Ajde vidimo mi sad gdje se nalazi taj IMT. Evo ga, IMT 533, kao što sam mislio, Deluxe Edition. Pa dobro izgleda, sad ne znam. Vidi, ključ je ostao, da ga probamo upaliti. Ne znam je li tu čovjek, ali dobre, da vidimo. Čovječe, neću upaliti, čekaj da stavim ovako, možda ključ mu je ostao kao što vidite. A iskoči mi, pogledajte, kad upalim iskoči ključ nazad. What the fuck, zašto isključi? A evo ga, upalio je, dobre. Vidi, opet je iskočio ključ, šta se dešava? Ljudi, šta se dešava ovo? Čovjek mi prodaje pokvaren traktor, ne moš vjerovat. Moćemo malo, da jedno za 1000 eura, šta mislite, za 1000 eura, jel koš? Jel možemo dobiti 1000 eura, evo, sad ne znam jel čujete dosta dobro ovaj traktor, pa ne znam. Evo ljudi, pišite mi u komentar šta vi kažete, šta da kupim ovaj traktor ili ne, ne znam, treba nam neki traktor. E sada, koji će nam biti prvi traktor, moramo nabaviti plug, moramo nabaviti dosta još stvari. Šta je ovo, je nešto dodatno napravljeno, pogledajte, ovo je dodatno nešto tu ugrađeno, position down, jel to nešto, šta je to? Sjedalo namještat, aha, to je za sjedalo namještat. Dobro, ugasit ćemo traktor da ne vidi taj da smo mi tu bili. Ali nema njega tu, inače on gradi ovu kuću, kao što vidite, to jest pri kraju je. Tu su neki materijali. Hoće izgraditi tu kuću, hoće izgraditi garažu još tu ovako. Sad ja ne znam, hoće on to uspjeti. To jest ne garažu, nego hoće izgraditi ovaj dolje beton. Ili šta, a šta mu je ovo? Piše organ. What the fuck, prodaje organe. A ne, to je ovaj stiropor. Možda hoće staviti stiropor na kuću. Dobro, mislim izolaciju, jel? Ljudi, to je bilo to od ove epizode. Ako ste uživali, pretplatite se na kanal. Lajkujte ovu epizodu. Meni se sviđa ovaj serijal, ne znam kak je vama. Stvarno je super. Jedva čekam da skupimo par eurića. Mislim, eurića, what the fuck? Eura da skupimo, da kupimo taj IMT ili nešto. Kupimo traktor, još dva traktora, tri, šalim se, ne. Kupit ćemo traktor, kupit ćemo plug, kupit ćemo drljaču, kupit ćemo šta nam treba, rasipač nam treba, treba nam kombajn, prikolica nam treba, osim ako nam bagi i još neki ljudi ne daju neke stvari, ali vidit ćemo, pitat ćemo ih ako im ne treba. Ali eto ljudi, vi se pretplatite na kanal, lajkujte ovu epizodu i pozdrav. I da, ne zaboravite da ste najjača ekipa na Balkanu, ljudi. Hvala vam ljudi, od srca, sve vas volim, vidimo se sutra na ovoj epizodi, pozdrav!